Bako, dobar dan. Dobar dan. Neka se srećam. Hvala. Koliko Hvala imate, lepo. Koliko imate godina? 43. sam, 73. Ko bi rekao, kao devojčica ste, svaka vam čast. Vladali sam. Da, čekali ste i dočekali vodu. Jeste. Hvala da lepo. Ajde da vidimo. Ne mogu samo da pričam na, što kažu, na telefonu. Bolesna sam, ne mogu, zamaram se, te dole na prudište nisam išla. Ajde da mi sipate da popijemo po čašu vode. Hoćete li vince? Ne, vodu hoću. Voda je sad u ponoru najvažnija. Da, zem voda. Jeste. Ajde, neka se sreću da vidim. Hvala lepo. Evo, ranije niste mogli ovako. Nismo. A? Imali smo, mi smo se mučili. Dokarvali se. Ajde. Izvolite, vodica. Ajde, neka je. Sa srećom. Neka je sa srećom. Daj Bože. Ajde, vi malo popite. Ajde, neka je sa srećom i vam. Ajde, sa srećom. Neka je sa srećom.